Dimitrije, dobar dan. Dobar dan. Is it Dimitrije or Dimitri? Dimitri. Dimitri. Hvala. Welcome. Dobar dan. Vi ste... Petar Petrović. Petar. E, Petar Petrović. Samo da kažem gledalcima. Petar Petrović je otac, je li tako? Tako je. Otac deteta koji je imalo sreću, imalo šansu da... da ga tretira doktor Dimitrije Popkov. Možemo slobodno da upotrebimo je reč leči. I da ga leči doktor Dimitrije Popkov. I poslije ćemo da pričamo baš o tom pojedinačnom slučaju kada ste vi upitali. Vi ćete u ovoj situaciji figurirati kao prevodilac. Tako je. I to jeste najbolja stvar, zato što ćete na najbolji način moći da prevedete našim gledocima o čemu se radi, šta je to i na nekom svakodnevnom nivou da ispričate ovu situaciju. Dimitrije, dobrodošli. Hvala vam. Mogu da pričam na srpskom, hoćete mi razumjeti? Nešto ćemo prevoditi, nešto ćemo pričati na srpskom, gde budemo zapeli. Bitno nam je samo da našim gledalcima stvorimo sliku veličine vašeg znanja. Rekao sam da ste član Ruske medicinske akademije nauka. Ja profesor Ruskoj akademije nauk i član Francuskoj medicinske akademije nauk. Ja sam član Ruske akademije nauka sa zvanjem profesora na Ruskoj akademiji nauka i član Francuske akademije medicinskih nauka također. Da, malo pre sam rekao da Ilizarov je institucija odakle dolazite, a onda sam i pročitao da je to jedna od dve institucije u svetu gde se leče i gde se pomaže, pre svega deci, to vam je fokus, u situacijama u kojima je to nešto što se desi rođenjem kada su ekstremiteti u pitanju, anomalije ekstremiteta ili kasnije neka neuropatologija u pitanju i sve to što ona donese. Hvala za pitanje. Почему центр Илизарова является одним из ведущих центров в России и в мире? За что се центр Илизаров появляет као еден од водечих центара и у Русију и у свету? Там собраны все возможные методики, без дефицита оказания медицинской помощи при разных патологических ситуациях. Код разных патологических ситуаций, а там се решавают все эти проблемы уродженных тех деформитетов и патологий, о которых мы говорили. Например, возьмем врожденные аномалии конечностей. Например, уродженные аномалии экстремитета. Это ситуация, когда... Не просто укорочение ноги или руки, а когда не достает какого-то сустава или какой-то кости. Значит, код таких деформитета имамо не само скорочение кости у экстремитетима, него имамо и недостаток некого сглоба или неких костей, кои сочиняваю сглоб. И это очень индивидуально. И все это яко индивидуально, код свакого пациента. И нужно выбрать комплекс хирургических методов. И треба избрать один комплекс хирургических метода. Не только метод Илизарова. Не само метод Илизаров. Но и применить остеоиндуцирующие импланты. Него и уградить некие остеоиндукционные, ако сам я лепо разумел, стручу... Импланты. Треба уградить некие импланты, кои би могли да фигурирать и да замене. Так, да. Или использовать трансплантаты. Или користить трансплантаты. И все это... стратегически правильно объединить для ребенка. И ово стратегически правильно объединить за дете, кое се лечи. И из этой концепции родилась субспециальность реконструктивная ортопедия. И отдатле се родила та субспециальность реконструктивной ортопедии. Хотя надо признать, что Илизаров был ее отцом. А треба речи, да е Илизаров био отец те методе. Реконструктивная ортопедия. Реконструктивная ортопедия. А потом добавилось много новых методов. А затем се много новых методов появилось. И это все есть у нас. И то все постой. И мы имеем могучность, да, все их делать. И сад, да би гледоцима било јаснее, када су аномалије екстремитета у питању, које се добију рођењем, које се добију рођењем и које нису узрок неуроложких патологија, а шта је све то што из... Илизарова, а и кроз вашу умеће, може да се исправи, може да се побољша, може да донесе квалитету живота. Које све то ситуације? Понял. Фактически любую ситуацију, используя принципы метода Илизарова, не только аппарат, а принципы метода Илизарова и другие, можно
ispraviti? U praktično svakoj situaciji može da se dođe do rešenja i da se pomogne koristeći metod Ilizarova. Mm. Ne samo Ilizarov kao tehniku, principe, nego princip. Ilizarov metode. Koje su to sve situacije? Koje su to sve situacije? Naprimjer, sada imamo roditelje ovdje koji širom Srbije nas gledaju. Okay. Naprimjer, aplazija malobirsovoj kosti. Naprimjer, aplazija fibule. Nedostatak tanje kosti u podkolenici. Ajde, dobro. Tako. Vražđeni ložni sustav. Urođeni lažni zglobovi. Šta to znači urođeni lažni zglobovi? Vražđeno je nesrašenje kosti. Tamo gdje ne postoji srastanje kostiju na nekom mjestu, javlja se kao nemogućnost kao da zglob funkcioniše kako... Ne. To patologički sustav, nesrašenje u jednom mjestu, posredini, naprimjer, po podloktici. Mm? I здесь получается i деформирована кость, i ребенок не может пользоваться рукой. Znači, situacija je sljedeća. Na nekom segmentu tela doktor je pokazao sada podlakticu, na polovini podlaktice, na polovini te koste, ne postoji srastanje dva koštana fragmenta i tu dolazi do tog savijanja kostiju. Kao da postoji još jedan zglob gdje mu nije mjesto. I здесь нужно использовать i aparat Ilizarova i остеоиндуцирующі импланти. I tu treba koristiti i aparat Ilizarova i ove implante o kojima doktor govori. Очень важная часть – это системное заболевание. Jako je važno, važno da je to sistemsko oboljenje. Naprimjer, patologički niski rost. Naprimjer, patološki nizak rast. E, to moram da spitam. Ja sam gledao jedan snimak jedne vaše pacijentkinje kada je nizak rast u pitanju i tu sam video situaciju da ste uspjeli kroz lečenje te pacijentkinje da u stvari produžite ekstremitete za 10-15 santimetara. Što u situaciji kada je taj rast u pitanju i ta vrsta oboljenja, ja ne mogu da zamislim u kom smislu to poboljšava kvalitet života. Svršeno je vjerno. Jest razne situacije patologički niskog rosta. Postoje razne situacije, sasvim ste u pravu, postoje razne situacije patološki niskog rasta. Naprimjer, samaja častaja pričina ahondroplazija. Najčešći razlog je ahondroplazija. I здесь trebujeca udljenjenje, možem daže neodnakratne. I tu je potrebno produžavanje najčešće nejednokratno, znači ne odjedno. I doljnih i vjeršnjih ekstremiteta. I donjih i gornjih ekstremiteta. I vi savršeno pravi što reč ide v prvu očeriđu o kačiste žizni. I potpuno ste u pravu, ovdje je prvo reč o tome da se poboljšava kvalitet života. Da. U svakom slučaju. I mi ćemo poslije pokazati neke fotografije. Ja ovo što sam vidio, meni potpuno bilo neverovatno. Možda ja još kažu pro neuroortopediju. Da. Da kaže o neuroortopediji. Neuroortopedija je to još jedna očin važna sfera. Još jedna jako važna sfera je neuroortopedija. Očin mnogo neurologičkih zabalivanja. Postoji mnogo neuroloških oboljenja. Mogu da pitam nešto? Da. Jedno pitanje. Neurološka oboljenja, to je ono što se javlja tokom života. Može da se desi pri samom rođenju, tokom života i onda kao kroz patologije ona se odslikava i na ekstremitete i menja sliku onoga što jeste. Da, možno tak skazati. Može i tako da se kaže. Ortopedički problem. Cerebralna paraliza. Naprimjer, cerebralna paraliza, spina bifida. Naprimjer, cerebralna paraliza, spina bifida. Posljedstvije travme головного mozga. Posljedice traume centralnog nervnog sistema, odnosno mozga. Šta znači trauma centralnog nervnog sistema? Je li to udarac ili... Da, može biti ušib, može biti... Po suti, mehaničke povrijeđenje. Mehaničke povrede glave može. Posljedica mehaničke povrede glave, da. Šta u tom slučaju može da se uradi? I pojavljajca neurologička problema. Javlja se neurološki problem. I čiriz kakoje-to vrijeme može prisadnica ortopedička problema. I nakon nekog vremena može da dođe i do ortopedskih problema. Ja ortoped. Ja sam ortoped. I mi možemo rešiti ortopedičke probleme. I on može da reši ortopedske probleme. No ishodnu neurologičku problemu ortoped ne rešajet. Ali onaj osnovni neurološki problem ortoped ne može da reši. Razumio se. No, očin často pri cerebralnoj paralizi... Ali jako često kod cerebralne paralize... Prisadinjajca ortopedičke probleme. Prisustvuju i ortopedski problemi.
И все, что добили кинезотерапевты, неврологи, реабилитологи. Sve ono što se dobilo kinezoterapijom, ortozama, ljudima koji se bave rehabilitacijom. Da, da, da. Ортопедические проблемы могут разрушить. Ортопедские проблемы могут да нарушить. Да. И если не делать профилактику, то приходится оперировать. Уколико се не ради профилактика, как доктор каже, онда мора да се то опериш. Да. И тогда можно снова получить весь тот хороший результат, который достигли реабилитологи. И након тога може поново да се добие тај добар резултат кој е рехабилитацијом пре тога достигнут. Морам само да вас питам, овим начином комуникација меѓу вас и мене, мене сте улили поверење да ви просто нема шта не можете. Е сад, оно што знам, а срећам се у свакодневном животу са људима који имају проблеме са екстремитетима, имају проблеме са држањем тела, имају проблема са неким другим деформитетима. Имам сад могућност и дозволу да кажем да све то може да се лечи или докле су ваше могућности? Смотрите, я могу так сказать. Мы можем это лечить и улучшить, но излечить... Дайте да овако кажемо. То може да се лечи, може да се много побољша. Да се излечи, то баш причамо о овоме што је доктор мало час причао о неурологским обољењима. Само је главно што би сказали. Само да питам, видео сам снимак једног дечака, мислим да он има годину или две. Дечак је имао проблем са зглобовима, имао је проблем са ногом, ја мислим да му једна нога била краћа, ви сте то оперисали, он у следећем тренутку веће после... oporavka je bio kao svako drugo normalno dete. Ako kažete možemo da zalečimo, ne možemo da izlečimo, da li to znači da će to zahtevati neke sledeće lečenja i operacije ili kako? Naprimjer, mi vezmem cerebralnu paralizu. Uzmemo, naprimjer, cerebralnu paralizu. Dobro. Jest deformacija stop. Postoji deformacija stopala. Tijžolija. Teška deformacija stopala. Rebionak ne može odjeti obuv. Dete ne može da obuje obuću. Ne može opereti dobro na noge. Ne može dobro da se osloni na noge. Orteze je složno podabrati. Orteze je jako teško napraviti adekvatne. I provoditi rehabilitaciju tože zatrudniteljno. I otežano je sprovoditi proces rehabilitacije. Ortoped može ispraviti formu stop. Ортопед може да исправи положај стопала. Убрати контрактури коленных суставов. Да отклони контрактури у зглобовима колена. Можна проводить после этого комплексную реабилитацию. Након тога може да се една комплексна рехабилитација спроведе. Ребенок начнет ходить независимо. Дете почине да хода независно. Или с тросточками. Или со штапом. Но исходную проблему мы не можем вылечить. Али основу проблема не можем да решим. У ребенка с церебральной парализой много проблем. Код детета с церебральным парализом постоит много проблем. А тренутно могут да се отклоне, что се кажу, патологии, кое доводе у идею, да не може нормально да се функционише. И неким дуготрајним лечењем живот може да се држи у једном нормальном оквиру. Не совсем понял. Вопрос идет в том, что можно улучшить качество жизни процедурами, которыми ты... Да, да, то, что вы сказали, что именно цель лечения – качество жизни и возможность проведения других комплексных методов лечения. Да, управо то, что сказали. Мислим, да глядовцы наиболее прихватаю и сознаю ово, ако им пустимо неку от фотографии. Можемо да пустимо неку фотографию, да кажемо, о чему се ради, какви случай, и дайте нам... Evo ovu fotografiju, ako možemo da je dobijemo u izlazu ovde na ekran, da je vidimo dobro. Izvolite. O čemu se radi? To djevačka s vrožđenim ukraćenjem s aplazije malobirsove kosti i s težoloj deformacije stopy. Ovo je devojčica sa urođenim deformitetom, skraćenja levog donjeg ekstremiteta leve noge i nedostatkom fibule. И чтобы улучшить ее жизнь, нужно было и удлинить ногу, и исправить деформацию стопы. И овде было потребно и издужить ногу, и исправить деформацию стопы. Петре, да. Могу нечто сада да откринем гледоцима? Вы сте отец ове девојчице. Јесам. Могу само нечто да... Ево, я хочу да приђем овде до екрана. Ово је пре него што је интервенција била, је ли тако? Тако је. Горња лева слика је пре
intervencije, ovo je za vreme cele intervencije i ovo je ono rezultat operacije. Tako je. Jeste li vi zadovoljni kao otac? I samo me interesuje koliko ste, koliko vam je to nekako unapredilo svakodnevni život i zadovoljstvo da u stvari možete nešto da učinite za svoje dete? Pa, evo ovako, od prvog trenutka kad se dete rodilo, prvo dete je u pitanju, pored te sreće postali smo roditelji, uviđamo da imamo i problem i saznajemo gde može da se reši. Odlazimo tamo da sad skratim celu priču. Ti si u Atlas. U tom trenutku ne, ovo je jako davno bilo, moja čerka sada ima 23 godine, završava fakultet, radi. Jel sve kako? Da. Evo, doći ću i na to. Ajde. Odlazimo, znači, prva stvar, ovdje je, kao što je doktor rekao, bio vrlo kompleksan i velik problem i mora da se rešava iz više faze, iz više etapa. Jer kako dete raste, tako je ponovo dolazilo do nekih problema zaostajanja u rastu i to mora da se redovno prati onako kako doktor nalaže da treba uz njegove kontrole. Dakle, otišli smo tamo, ovo je za vreme prve etape, kad smo bili u Rusiji 2005. godine, prošli taj proces, trajalo je oko 6-7 meseci sve skupa i evo rezultat može da se vidi. Naravno da je sve ovo poboljšalo ne samo funkcionalnost deteta u onom fizičkom smislu, da ona sada ne mora više da nosi povišicu, da ona može da hoda samostalno, da bude mnogo autonomnija nego što je bila sa nama. Kasnije kroz odrastanje, negde i uvek postoji onaj roditeljski strah, šta ćemo sa socijalizacijom, kako će prihvatiti društvo. To je ono o čemu je doktor pričao, da tu postoji više faze i više elemenata u procesu lečenja. Hvala gospodu i doktoru, sve je prošlo kako treba, detinjstvo je bilo onoliko normalno, ako možemo tu reč da upotrebimo, koliko je moglo i trebalo da bude, rešavanjem ovih problema, ali ne da to ide na uštrb onog osnovnog nekog kvaliteta života koji svako od nas treba da ima. Danas, kažem, dete završava studije, normalan socijalni život, emotivni, psihički, u svakom smislu. I pojehala raditi u Austriju. Šta ste rekli? I otišla je da radi u Austriju trenutno na nekoj studentskoj razmeni. Svaka čast. Ajde za trenutak, mi imamo i drugog sagovornika, imamo i drugog sagovornika ovde i hoću nešto da vas pitam. Naš drugi sagovornik, koji je također otac jednog deteta, on je iz Rusije. Ne znam, Ilizarov je u Rusiji. Zašto neko iz Rusije dođe ovde u Beograd da vas nađe u Atlasu, a vi ste u stvari tamo? Ну, давайте я тогда проясню немножко ситуацию, а детали, наверное, расскажет Сергей. Молочно разъясним ситуацию, а детали речи господин Сергей. В настоящий момент всю эту хирургию, которую можно делать, о чем мы с вами беседуем, у овом тренутку сва хирургия, о кое причем, о кое может да се ради, я провожу в Атласе. Он е ради овде у Атласу. Как хирург. Как хирург. Да. Я думаю, дальше нужно с Сергеем поговорить. A dalje o tome kako to izgleda ovde u Atlasu, doktor predlaže da sa Sergijem popričate. Ajmo, dajte nam džinglu da se mi prebacimo na drugi punkt, da imamo i sledećeg sagovornika ovde i da nastavimo našu priču. Hoćemo ovako? Možemo. Kako ti kažu? Dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam rekao da ste vi iz Rusije. Ja skazal, što vi iz Rusije prijeđajte. Da, ja iz Rusije. Otkud ovde u Srbiji? Moskva. Gospodin je iz Moskve. Kako slučilo se što vi prišli u Srbiju? U moje dočeri je djetski cerebralni paralič. Moja čerka ima dečiju cerebralnu paralizu. I mi dolge vrijeme nabljudalis u doktora Papkova. Dugo vremena smo već u nadzoru doktora Popkova, kod doktora Popkova. I bila rekomendovana operacija na obi nogi i mi gotovili se k operaciji Ilizarova. Kad je bilo vreme da se urade ortopedske operacije na obe noge, pripremali smo se da odemo u Ilizarov. Da, no v toge mi odkladovali i odložili do momenta pa kad doktor Popkov okazao se u Srbiji, u Belgradu. Ali smo to onda odložili i čuli da je doktor Popkov ovde u Beogradu. I mi rešili što eta operacija je Ilizarova, no je doktor koji operiruje, to je tože očin važno, i pa etom bi vybrali
продолжать, ну, как бы работать с доктором, который нас наблюдал, и решили приехать в Сербию на эту операцию. Jako je važna klinika u kojoj se dete operiše, ali je podjednako važno i doktor koji operiše, obzirom da je doktor ovde u Srbiji, onda su se odlučili da dođu ovde za Srbiju kod doktora. Plus, здесь все условия, ну, вот мы сделали операцию почти неделю назад, прекрасные условия, мы очень довольны, что мы приняли такое решение. Jako smo zadovoljni, uslovi su odlični ovde, operacija je urađena pre nedelju dana otprilike. Da. Samo mi vi recite kao roditelj, koliko vam znači i u koliko me je sve ovo što ste imali priliku da uradite ovde poboljšao kvalitet vašeg života i šta mislite, šta ćete učiniti za vaše dete? Kak roditelj, protiv vas, koliko je to sve što zdjelano su da vam učilo kačestvo žizne u vašoj dočeri? Иван, как родитель? Еще рано, конечно. Еще рано говорить, еще рано, рано делать выводы. А... Еще увек и рано за некие заключки. У меня дочь еще в гипсе, на обе ноги, поэтому пока качество еще... Ну, посмотрим, но есть большая надежда, что, конечно, качество улучшится, потому что я слышал, что доктор рассказывал, есть надежда, что у ребенка появится возможность ходить, по крайней мере. Сейчас у него такой возможности нет. Дете još uvek u гипсу, pa je рано да се сад каже о том конкретном побольшанju neke функции. Веруje да će sve biti onako kao što je doktor i rekao. Doktor je uradio to što je trebalo da uradi i očekuje da nakon skidanja гипса i neke rehabilitacije dete počne da hoda, što ranije nije bio slučaj. Da. Doktore, šta da kažemo našim gledaocima? Ko sve, ako u ovom trenutku ima problem, treba da razmišlja o tome da vam se obrati. Ja sam malo pre rekao, razmišljajući o toj priči sa vama, da mi se učinilo da sve ono što je nemoguće, nekako kroz to što vi radite i kroz znanje koje ste doneli, je moguće da se koliko toliko ispravi. Rekli ste, ja ne mogu da uklonim, mogu da prepravim, pomognem u trenutku, a kasnije nekako baš zbog toga dovedem taj život u neku normalnu funkciju. Komu nada obratit se roditeljni pacijent? Если совсем просто говорить, то в любой ситуации, когда ребенку сложно используют руку, ногу, когда есть деформация... В всяком случае, когда детету комплексно и сложено да користи руку, ногу... Ja samo moram da zamolim režiju, samo da zamolim režiju, ako imamo još neke fotografije da nam ovde, pa molim vas, pustite nas. Ja mislim da... Jesam rekao, nego sam mislio malo pre, sad se ja svađam sa režijom, zato što mi sve vreme nedostaje da vidim to što sam video kod kuće. Ovo je naš proces rada ovde. Da, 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 da. Evo, molim vas. Da, da, da. Samo da pogledam ovde. Nije tako da vstati. Možda tu, prosto smotrite od čuda. Evo, dođite ovde kod mene. Slobodno dođite ovde kod mene. Kao u vašoj ordinaciji ili u našoj dnevnoj sobi. Šta je ovo što vidimo mi sad ovde? U etova ribionka posljedstvo travme kolenog sustava. Ovo je posljedica travme zgloba kolena. I golenj rasla nepravilno. Podkolenica je nepravilno rasla. I nužno bilo udljenit i ispraviti nogu. Bilo je potrebno produžiti i ispraviti nogu. To je ovaj ovdje sad. Da, eto aparat Elizarov. Je li ovo aparat Elizarov? Zašto je taj aparat toliko specijalno odnosno na ostale? Skoliko nosi taj aparat? Njet, pa čemu on toliko specifični? V sravnjenju s drugim fiksatorima. On nije specifičan uže. Uže v nastajeće vrijeme je mnogo raznih spoljnih fiksatorov. U ovom trenutku postoji mnogo drugačijih spoljnih fiksatora. Možemo ispođati drugu sistemu. Može da se koristi i drugi sistem. No, nužno sabljedati principa aparata, metoda Elizarova. Ali je potrebno koristiti metod, odnosno princip Elizarova. Jasno. Da li ovo sad govori u prilog tome da dečak posle intervencije dolazi u ovu situaciju da može normalno da funkcioniše? On da, dla etova ribionka da. U njivo njet genetički založnih problem. Kod ovog pacijenta konkretno da, jer nije imao genetske probleme. Jasno, bilo je samo deformitet. Dajte nam sledeću fotografiju, molim vas. А есть предыдущая? Или взяли? Хорошо, пусть будет это. Это ахондроплазия. Ово е ахондроплазия. Низкий рост. Низкий рост. Ребенку находится в середине лечения. Ово е средина фазы лечения. Когда ему удлинили ноги. Ово е након издужавания ногу. И не удлинили еще плечи. И еще увек нису руки, односно надлактицы издужены. Рост его около 150 сантиметров. Висина его около 150 сантиметров. А следующий этап будет удлинение рук.
A sljedeća etapa će biti produžavanje ruku. Dajte nam sljedeću fotografiju. А это вот когда на этапе удлинения ног, когда был, видите, у папы такое же заболевание. Ова этапа пре ове фотографии, кое смо видели, когда се дешав... Ово е процес продужавања ноге и овде доктор наглашава да и отац пациента кој се налази поред такође има низак раст. Да. И видите, это апарат тоже, но не Елизарова. Ово е такође апарат за издуживање костију, али ово није Елизаров. Можна следеќу? Јасно. Можемо следеќу фотографију? И ово е последња фотографија? Ovo je posljednja fotografija koju imamo za ovaj segment razgovora. U nekom sljedećem ćemo... Ali u svakom slučaju shvatili smo da je ono što, evo, baš i na ovom primjeru, da ono što može da se uradi je van serijski i nekako u mnogome može da popravi kvalitet života. Ja smatram da treba ovaj razgovor naš da se nastavi još u nekom segmentu, jer samo smo nekako razotkrili šta se sve radi. Meni se nekako činilo da su ovo potpuno nepremostivi segmenti u životu nekih malih ljudi. Ako ovako može nešto da se, mi kažemo ovde, ispegla i da se reši sa znanjem vašim, ja vam čestitam da se napravi da bude kako treba. Hvala vam. Hvala vam što ste ovde kod nas i što ste bili deo naše emisije. Barem toliko da skrenemo svim onima koji misle da su u bezizlaznoj situaciji, da izlaza za većinu tih problema ima. Hvala puno. Hvala puno. Samo da se zahvalim mojim gostima ovde. Želim vam puno sreće o poravku i da se ide kako treba. Vi ste vanserijski prevodilac. Vanserijski. Petroviću, Petre. Muka naterala, ali dobro. Petroviću, Petre. Idemo, ja mislim da vam se razgovor dopao i iz ideje da smo vam ponudili jedno novo saznanje. Kažu, kad čovek nije bolestan, ima mnoge želje. Kad je bolestan, ima problem, ima samo jedno. Da ozdravi i da mu bude bolje. Idemo na džinglu, idemo dalje.